Lila progovorila o traumi iz hotela, ne želim nikome da doživi u stanu, ono što sam ja na nacionalnoj televiziji upravo je počela emisija pitanja gledalaca sa Milanom Miloševićem, vreme rezervisano za puls, publike i raskrinkavanje svih istina koje do sada nisu izašle, na videlo. Prvo pitanje glasilo je za Filipa Cara. Kada si takav šmeker i mačo, zašto spavaš u istom krevetu sa njom, i ovako si joj uništio život? Pročitao je Milan, nikome nisam ja uništio život, svako sam bira svoj put. Ona je izabrala moj put i da se ponašala onako kako treba i kako je logično bilo bi sve u redu. Što se tiče kreveta, svoj sam prepustio nekome ne znam nikome. U tom sam krevetu, ona meni ne smeta, neću je vređati, neću joj praviti probleme. Mislim da sam bio svirep, možda sam i preterao, ali ovoga puta smatram da nisam. Nije mi žao jer su njeni postupci mnogo teži od mojih reči. Sa njom sam probao lepo da razgovaram, ali je ona bila bezobrazna, pa je upoznala nekog Filipa, a sada će i trećeg. Više je neću pominjati, bit će za mene vazduh, odgovorio je car. Dalila, da li ti je Filip uništio život? Pitao je voditelj. Jeste, uništio je, odgovorila je Dragojevićka. Kako sam ja to uništio ako njoj nije bilo dobro u braku? Ako joj nije bilo dobro sa njim, kako sam onda uništio idealan život? Da sam se ja poljubio sa nekim, da li bi onda bila sa nekim trećim? Govorio je Filip. Da, uništio mi je život. Uništila sam ga sama, jer sam mislila da ću u toj priči biti srećna, sada je srozan, ali probaću da izdržim. Imam razne oscilacije u ponašanju, ali trudim se da budem jača i da budem dobro. Imam svoje prijatelje ovde, Matoru, Luksa i Đedovića, bit će mi dobro. Ja sam se zaljubila, volim, i dalje stojim pri svom stavu, rekla je Dalila. Tako se ne ponaša neko ko voli. Neću da pustim nekoga ko me povređuje, nego odmah napravim haos, odmah budem ja najgorija od te osobe napravim žrtvu. Meni nije žao, ono što sam ja video juče je nedopustivo, prekinuo je car. Danas sam ponovo doživljavala sve, hvala Matoroj što je bila sa mnom, dok sam spavala, hvala Luksu i Mići. Ne bih nikome poželela da doživi u stanu ono što sam ja na nacionalnoj televiziji. Izborit ću se ja sa svime i da ću izaći ću jača na kraju, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.